pozvala me Maja u šetnju u sebe. Pa u staklu svoje lice dugo gledam. Samopouzdanje, osjećam da gubim. Jeste lepa, ali ne znam da se ljubim. Šta ću, kud ću, gde ću? Zar da priznam ruku? Sve je lepše dok se držimo za ruku. Pozvala me. Krećem koracima grubim. Idem, ali se bojim. Ne znam da se ljubim. Uplašen i sanjiv, ćutim u tramvaju. Kukavica, ne smem da poljubim Maju. Na sastanak stižem. Dobro, šta je, tu je. Eh, kada bi tramvaj ostao bez struje. Šetat ćemo dugo, pričat ćemo nešto, a klupe u parku izbići ću vešto. A šta ako stane i priđe mi licem? Mnogo je lepše pecati se stricem. Ma šta mi sad treba šetanje po parku? Bolje da sam Maju prepustio Marku. A šta ako sazna drugarica Sonja, kako ne zna da se ljubi njen drug Šonja? Čitava će škola pričati o tome. Izlazi na prvoj stanici, da bome.